Uz romsku muziku i karakteristične šale vezane za Rome, sinoćnje veče na Zlatiboru je bilo jedno od onih koje se pamti. Na bini Kraljevog trga u ljubavnom kabareu igrali su poznata lica srpskog glumišta Ljiljana Stjepanović, Mina Lazarević, Rade Marjanović i Vladimir Posavec Tušek uz pratnju muzičkog benda Pozorišta na Terazijama. Ovo je namenski pravljeno u aprilu mesecu, tačnije za 8. april, to je Svetski dan Roma. Proslava se dešavala u Požegi i tako je to spontano nastalo. Romski kabare, mi smo ga napravili u stvari kao jedan koktel romsko, poetsko, ljubavno, kafansko veče. I toliko je dobro bilo i nama i publici da smo mi rešili da tu proširenu verziju igramo i dalje i evo, uspešno igramo i gostujemo sa njim. Bravo, braćo, sestre i sestričine, rođaci moji, šta vi gledate, nekad smo mi bili Srbi i Cigani, sad smo svi Cigani. I mi Cigani smo hteli Republiku, ali nismo imali lokaciju. A i vi Srbi će uskoro da ostanete bez lokacije, ima da budete vanzemljaci, jadna vama i tako. Kabare kao format lako se prati. U njemu se o bilo čemu može govoriti na šaljiv način, što je uz prikladnu poeziju, pesme i muziku prijamčivo publici. Mislim da je publika vremenom se oslobodila i nekako stekla potrebu da učestvuje. Ovo je interaktivno, svaki kabar je interaktivan. Kad je neki ovakav prostor, mogu i da đuskaju, tako da bude dobar provod, a svi su željni dobro provoda, svašta nas je zadesilo i u proteklih godina i onih tamo iza godina, tako da mislim da smo svi željni i smeha i dobro provoda. Lepa beba, lepa kao sa reklame za sapo. Samo su me zamenili u porodilištu za neko mnogo gadno dete, nosato, buljavo. A šta može, takav ti je život. Pijem je bez na čemu svetu i pijanja. Kulturno leto na Zlatiboru nastavlja se večera s koncertom RTS Zvuk, povodom 99 godina trajanja i uspeha Radio Beograda i 60 godina muzičke produkcije RTS-a u 20:30 na Kraljevom trgu.